Druga prečica sa keja. Dobro je ovo drveće ponelo dobro. To sam pokazivao. Košena je trava. Bravo za sportski centar. Sad će komunalac ovo da ukosi. I to će biti lepo. Ja ne znam šta je. Ona gomila stoji od prošle godine. Morat ću opitam. Ajde, pa moram. Njega, pominjem ga stalno. Boba Natolića, jer gde je komunalac, tamo i on. Zašto ona gomila stoji i dalje? I ovaj kej, sa druge strane, vidite kako brine. Hoće li se nastaviti? Eto, to je u sklopu